ako je po mom mišljenju Nenad pravi izbor trenutno za tebe jer je brinuo o tebi, jer je uvek tu, znači ne može ona njega da vređa. Ja ću da budem s kim ja hoću. I da pravi rejting. Ali ne zanima me tvoje mišljenje. Ma ti budi s kim hoćeš. Ne zanima me. Ali taj kog si zabrala treba da ima želju da bude sa tobom. Nikog ja nisam zabrala. Ne može samo sa jedne strane to da ide. Treba i on da isto to da želi, a ne da se igra sa tobom. A kad sam ti rekla igraj se i ti, ti si počela da plačeš. Kad je on seo sa Anitom. To nije igra.